Dobro jutro, poštovani gledalci. Znači, pa ne znam kako da, ja sad ne znam uopšte kako da se snađem sad. Znači, ja sam trebao ovdje u stvari da budem gost, ali ovaj Petrović se znači još nije pojavio u ovaj jutarnji program. Znači, i ja sam u stvari htio samo da vam kažem da je, Bato, znači ja mogu sve da se snađem, znači može da pričamo na temu koju hoćete, broj telefona trenutno nemate, da ne možete da se javite, tako da ja mogu sam da lupam. Dogod se, ajde Branko malo i ti, pa ne mogu ja sve sam, majko moje. Branko? Orao, javi se, tu sam. Tu sam, Goran Podipec, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro mi je došao. Jel kod tebe uvijek ovako zanimljivo od ranog jutra, u tvom društvu nikad nije dosadno? Pa dobro, ja uvijek volim da sam dobro raspoložen, tako da je to. I ako nije nešto kako treba, ti si tu da... Pa... Ali da li si ti uvijek raspoložen i da li si ti uvijek... Ljudi očekuju da si ti uvijek nasmijan i raspoložen. Pa ja se uvijek trudim da budem raspoložen. Ja kad i kad nešto i nije dobro, ja kažem ko zna zašto je to dobro. Gledamo te, odnosno gledali smo te u Genijalcima, pa smo te gledali na Grandu, pa Foliranti, pa svuda te je bilo. I još uvijek te ima. Još uvijek mi ima, držim se. Gde ti je onako, najbolji ili su mi sva deca draga? Pa jesu mi sva deca draga. Trenutno se najbolje snalazim u možda najmanje... Izreklamirano i... Jeste. Sad ćemo da je reklamiramo. Je, da. Uloga, a možda i gledamo. Možda i gledamo. Da. Tako je. Najviše volim, trenutno sam okupiran jednim projektom koji je vezan za rad sa decom. To su dečije predstave. I imam nekoliko tih dečjih predstava koje radim. Šta igraš u predstavi? U predstavama igram... Petra Pana. Pa ne igram Petra Pana. Igram, igram zanimljive likove koji na jedan šaljiv način u stvari priča vrlo ozbiljne stvari. Deca to odlično prihvataju baš zbog toga što je puno šale. I to su u stvari sve edukativne predstave gde mi deci... objašnjavamo vrlo ozbiljne stvari, a cijela ideja je nastala na osnovu toga što, recimo, pomanjkanje nekakvih televizijskih sadržaja koji bi bili adekvatni deci ne postoje u razloge, ne ulazim zašto. Nema više čega. Nevena, tako je. Kockice, pa jeste, ja sam odrastao uz, recimo, Kockicu, Neven, Poletarac, Kolariću, Paniću, ne znam, Na slovo i tako dalje, tako dalje. I Minju takvih, subutu, to Bog. Da. I takvih sadržaja, nažalost, kod nas više nema. Obično se žalimo kakva nam je omladina, ali nije problem u omladini, problem je u radu sa tom omladinom. I ono gdje se oni danas nalaze, u stvari, je rezultat rada, recimo, nekakvih 5 godina unazad. I zbog toga smo, moja koleginica Jovana Petronijević i ja, napravili jedno pozorište koje upravo radi te dečije predstave i ta saradnja traje sad već nekih godinu i po dana. Ja sam već nešto i pre toga radio na tom planu i iz toga svega se, eto, iz te neke naše zajedničke saradnje malo se proširilo, pa sad radimo i neke večernje predstave, sad malo i ove starije da edukujemo i tako. Je li Zvezda rođena? Zvezda je definitivno rođena i Zvezda može da se rodi u svakome od nas. Je sad, što bi rekao Blažević, samo čuči i čeka pravi čas. Zašto? Zašto baš Jovana? Mi smo, kako kažu, ništa nije slučajno, ali slučajno smo zaista započeli našu saradnju i mi smo se upoznali prvu projektu u kome, to je bilo pre, pa sad već možda i 6 godina, ja sam nešto kratko na poziv Saše Popovića jednu polusezonu gostovao u projektu koji se zove Kursađije. Ona je tamo već bila stalni član tog tima. Ja sam tamo bio jedan kratak vremenski period. Tu smo se upoznali i nekako spojili smo se u smislu da dobro funkcionišemo i nakon toga ja sam otišao svojim putem, ona svojim, ali opet su nam se nekako ukrstili putevi, onda smo seli, razgovarali, razmenili iskustva i jednostavno došli na ideju da radimo nešto zajedno. Napisali tekst? Da, za sve ove predstave. Sve ove predstave o kojima pričam, sve su autorske predstave i između ostalog i Zvezda je rođena je također autorska predstava. Ima parodija na sve ovo što gledamo. Pa, ja kad sam krenuo da radim Folirante pre svega, moja kompletna ideja je bila na tome da bi to sve trebalo se zasniva najviše na parodijama, zato što su parodije su stvari originalne
humor, jel? I onda su kroz te parodije smo mi, pored tih parodija, smo pravili nekakve skečeve, pa je to bilo nekako vezivno tkivo. E sad, kako je vreme prolazilo i kako su se pojavljivali neki drugi projekti, sve je bilo manje vremena i sluha možda za te neke parodije. Tako da dok nisam sve to nekako uzeo u svoje ruke ponovo i da kažem, ok, parodija je ono što je ključ cele priče, da neki originalni humor, nešto što će biti ljudima univerzalno, da mogu da se nasmeju i tako dalje. Ima li improvizacije na sceni? Gledalac to ne zna, ali pa dešava se, pretpostavlja, pogotovo vas dvoje što... Jeste, ja sam u tom segmentu sam nezgodan partner, zato što meni kad mi dune tog momenta, to nema što, to mora da ode i tako da. U drugom smeru, ona te prati? Da, da. Pa pratimo, mora, šta će? Pratimo se odlično. Sa nama i kolega Vladimir Petković, znači nas je troje u toj predstavi. Vidjet ćemo insert vas i dvoje, pa rekao, nisam znao. Jeste, insert koji ćemo vidjeti je insert... Ta predstava je malo doživjela vizualnu promjenu u odnosu na taj snimak. On je održan, to je bila jedna humanitarna akcija u vreme dok smo mi još pripremali predstavu. I onda su nazvali, bukvalno je bilo ponedeljak za četvrtak, da li slučajno možete da nam izađete u susret. Rekli smo da, ali evo, nismo još kompletno sve spremili, ali vrlo rado, zašto da ne. I onda smo se odazvali pozivu, to je u Stepanoviću odigrano u njihovoj sali, nekoj pred 700 ljudi i tako dalje. Odlično je primljena predstava i to nam je bio, eto, da kažemo, generalna proba pred publikom. Jo? Možda vas gledamo i u Staroj Pazovi, a do tada 24. ili tako najavljujemo. Jeste, sad u petak smo idemo Crvenka, pa onda smo u maju, 22. maja smo Kula, trebalo bi da smo 18. Kucura i tako. Uglavnom, radi se, zakazuje, ja se iskreno nadam da smo i u Pazovi. Hvala što si bio gost u jutarnjeg programa, pozdrav Jovanu i gledat ćemo vas. Nadam se i u Staroj Pazovi. Važi, hvala vama.